Ja sam Ivan Stanković. Razgovor o ljudima kao ličnim brendovima je moja tema. Za istraživanje kako moje goste drugi opažaju, koristili smo metodologiju koja se koristi za istraživanje i klasičnih brendova. Brendovi nisu samo proizvodi i usluge, već i ljudi. Marina Abramović, šok. Spielberg, blockbuster. Pokušat ćemo da damo odgovor na pitanje šta su tebi, a ko su sebi. Na prijemni ispit glume došla je iz rodnog Trebinja sa jasnom željom koja je nadmašivala njeno tadašnje znanje. Samo je želela da bude glumica. U jednoj od najjačih klasa Fakulteta dramskih umjetnosti zajedno sa Glogijem i Sergejem branila je boje Hercegovine. Nakon filma Spasitelj imala je priliku da brani naše boje u Hollywoodu, ali je shvatila da je takav život ne zanima. Sada je filmska diva sa potencijalom da postane ozbiljna preduzetnica. Što je više premijera za njom, to je više novih potencijalnih karijera pred njom. Ponekad poželi da odustane od glume, ali je na sreću publike uvek odustajala od te ideje. Serijama diže rejtinge, filmovima puni bioskope, a glumom naša srca. Nataša Ninković, diva sa karakterom. Ivan je jedan od najšarmantnijih ljudi koje poznajem i čovek možda sa najviše stila, u svakom smislu. Nataša je velika glumica. Znatiželjna vrlo, ne znam, otvorena. Piše ovde otvorena, izvolite. A preporučio bi Nataši da bira malo manje stresne uloge, jer stresa je dosta u životu. Svaka čast na što je prihvatio ovaj posao i što je pristao na ovaj izazov. Od ovog razgovora očekujem da će Nataša da uvaži naše prijateljstvo i da bude nežna prema meni. Dobro veče. Dobro veče, Nataša. Dobro veče, Ivane. Danas nam je gost Nataša Ninković, povlaka Šarenac. Imaš ti tu drugi deo? Imam. Ali duboko skrivaš, je li tako? Pa da nije da ne skrivam, ali u dokumentima sam Šarenac. Dobro. Tako se i osjećam. Osjećaš se Šareno? I osjećam se tako. Ne, nego Ninković Šarenac, da. Ja sam baš mislio tvom mužu da predložim da promeni prezime u Ninković. Misliš da mu bolje krene? Pa poznatije je to kao Ninković nego Šarenac. Jači je brend, je li tako? Pa za sad moram da kažem jeste. Jeste. Glumci imaju taj epitet vrlo teških sagovornika. I svi voditelji uglavnom imaju nešto, neku uzdržanost kad im je glumac, jer se boje da će ih preveslati, jer su glumci ipak sposobni da glume različite uloge. Pošto sam ja relativno naivan voditelj i imamo dobre lične odnose. Ja se nadam da ćeš biti dobar sagovornik, kao što si velika glumica. To sve zavisi od tebe. Od mene zavisi. Apsolutno. Znači, ja sam otvorena, rekli sam sa Ivanom uvek. Vrlo sam se iznenadila kad su mi rekli da ćeš da radiš emisiju. Da sam rekla, onda sam se obradovala i rekla, jedva čekam. Tako da. Znači, teret je na meni. Da. Ajde da odmah krenemo to. Prebaci loptu. Kada pitamo ljude šta im prvo padne na pamet, kada kažu Nataša Ninković, kada čuju Nataša Ninković, su vrlo šaroliki i raznoliki, što znači da si ti uspela da imaš idealan profil glumice koja ulazi u uloge. A sad na prvom mestu jeste da si glumica, to smo svi znali, zatim ide. Pa te molim da komentarišeš te karakteristike. To mi je drago što si rekao glumica, znači prvo. Prvo. Super. Dalje. Hrabra žena. Kako kad? Kako kad? Da. Kad si hrabra? Evo recimo, rekla sam tebi pre početka emisije, se divim što si odlučio da se isprobaš u nečemu novom. Ja sam isključivo to mogu kad su u pitanju moje uloge, moj posao, ako uže. Čim bi mi rekao sad neko, pa da uđem, pa čak što ima veze sa mojim poslom,
mnogo više nego ovo sa tvojim. Da kažem, hoćeš li da izrežiraš nešto ili da uđeš ponovo u neku produkciju, neki strah se javlja. Sve što sam starija, sve je veći neka odgovornost i strah od neuspeha. Znači, promašili su. Znači, hrabra sam u nekom drugom smislu, emotivno, sa sobom, smislu rašišćavanja, priznavanja. Ne plašim se toga. Zato je drugo možda karakteristika, odnosno šta ljudima pade na pamet kada kažu tvoje ime je... Šta misliš? Ne. Trebinje. A, divno! Pa da, znači to... E, to je tako divno. Da. Ja nekako nisam to ni radila svesno, nego to je bila moja potreba. Kad me neko pita, ja živim u Beogradu mnogo više nego što sam bila u Trebinju, ali ja i dalje Trebinje osjećam apsolutno kao svoj grad. To je nešto... Da, ne samo Trebinje, nego uopšte Hercegovinu. Kad dođem dole, iako imam ja mnogo i zamerki, mi volele bi mnogo to što da se promeni, ali je nekako to neka iskonska ljubav koja... To je prostor gde ja pripadam. I često se vraćaš tamo? I često se vraćam. Mislim da ne bih mogla da živim više tamo. Bio mi je mali grad i kad sam imala 15, 16, 17 godina. Pisala sam neke radove na to temu slobode. Šta je to sloboda ako ja ne mogu? Temu je puno pravila, kao i svaka mala sredina koja to ima. I protiv kojih sam se ja bunila i dan danas bih se bunila. Tako da ne bih mogla da živim, ali da se vraćam i to često. Apsolutno da. Sljedeće karakteristike su dve, odnosno jedna i po, a to je profesionalac kao uloga i kao osoba koja se na profesionalni način bavi glumom. Znači, to je kompliment, je li tako? Ja mislim apsolutno da jeste. Ja sam, mogu da kažem za sebe da sam veliki profesionalac. Vrlo sam odgovorna i volim takve ljude i s takvim ljudima nekako mi je lako raditi. E onda taj epitet što kažu glumci su kao teški za saradnju. U mom slučaju ja sam vrlo teška i zahtevna kada preko puta mene nemam profesionalca. U smislu čoveka koji ne shvata na isti način posao kao ja. Znači, bez obzira da li je glumac, reditelj, majstor svetla sve. Kad vidim da ima potpuno drugačiji pristup koji prosto, mislim, nije na odgovarajućem nivou, onda se u meni javlja ta jedna druga nezgodna crta gde bi mogu da kažu jako je zahtevna i teška. Pa to ne izgleda baš mnogo ohrabrujuće, s obzirom da ja nisam profesionalac voditelj. Ja nisam profesionalac, ali vidiš, pripremio si se jako profesionalno. A, moram, ti si mi gost. To nema veze. A reci mi, kako pokazuješ taj svoj gnev kada je neko neprofesionalan? Pa... Bolje da ne znamo ili... Pa bolje, pa... Vičeš li, psuješ li? Dovoljno, mislim, imam takve crte lica koje su vrlo karakteristične. Evo reći ti kroz drugi primjer. Jedan od mojih sinova, Matija, imao je možda 7-8 godina i nešto je polomio meni jako bitno. I ja ga nisam, ništa mu sam ga pogledala, prošla pored njega, ali pogledala tako da on dan danas govori. Ja sam najgore batine dobio, znači nisam ga takla. On kaže, najgore sam batine dobio kad sam polomio mami i kaže šta. Ja kažem, ja te nisam udarila. Ne, on je dan danas ubeđen da sam ja njega istukla. Znači... Pogled je dovoljen. Ubijaš pogledom. Da, ne, Bože, još kad nešto kažeš. E, ali onda sad nešto je u suprotnosti. Kažu neki da si odmerena. Odmerena? Dobro, jesem. Mislim, to je više u stavu, u ponašanju i tako dalje. Ali oni ne dođu do ove moje crte. Ne kvalifikuju se za pogled, jel? Ne dođu tako blizu mene, tako da. Odmerena, jesem. Imam, da. Znači, bipolarna. Odmereno... Ne znači to bipolarnost. To može da bude i jedno i drugo. Ali ne isključuje jedno drugo. Po zasluzi. Absolutno. Svakom prema zasluzi. Tako, to je Tito rekao. E sad. Imamo prefinjenost, prirodna lepota, Monika Bellucci.
Ona je stvarno lepša od mene, nismo mi uopšte slične. Ja sam nju imala priliku tu da upoznam. Ali dosta ljudi te identifikuju. I dosta ljudi, apsolutno. I starih i mlađih i mojih kolega i pišu na mrežama. Ali stvarno, mislim, crne smo objeme, crne oči imamo, tako da puno usta i to. Ali ona je potpuno drugi tip žene od mene i prelepa žena. Imam jednu sliku sa njom i zaista smo neuporedive u tom smislu. Nisam ušte skromna, nego zaista mislim da je ona za mene, mislim, prelepotica. Zajte. E, i to imamo, znači sad ide tu narodno pozorište, neki filmovi i tako dalje, i kaže, asocira na tužne filmove. Da. Da. To mi, nedavno sam, gde sam bila negde, imali smo predstavu, recimo, neka Kanada, nešto, prilazi mi žena koja, kao sve vaše prati, ja vas obožavam, ali zašto vi imate tužne oči? Ja kažem, ja? Pa ja, mislim, uopšte ne doživljavam sebe kao da imam... Kaže, pa neka ima neka tuga, neka seta, stalno prisutna. E sad, isto se zavisno od toga šta gledaš. Ja dosta toga u našim filmovima sam uvijek igrala neke karakterne žene, tako koje dramske uloge, za razliku pre svega od pozorišta, gde imam puno komedija, potpuno nekih drugačijih uloga. I sad, ako me poznaješ iz jednog sveta ili samo iz drugog, možeš potpuno različito da dobiješ dojam prvo i o mom radu i o tome šta meni više pripada. Ali ima tu nešto, možda zbog podočnjaka čuvenih mojih, koji bave se mnogo njima, možda imam taj neki setan pogled, kao što oni kažu. Ja sebe tako ne doživljavam, ali ako ti već troje ljudi kaže, a ne onoliki broj, to znači da je to to, da su pravo. A reci mi, da li onda biraš uloge namenski gde mogu tu tvoju setu u očima da iskoriste? Ne, apsolutno ne. Čak sam i odbijala kad mislim da previše dobijem, da jedno za drugom idu neke uloge koje su na neki način tako nose sa sobom neku posebnu dramu, tugu. Kažem, joj, previše mi je bilo. Prosto tog žanra volela bih da odem u nešto drugo. Ali istina je isto tako da ja nekako ne mogu da odvojim, to je ovo je film, ovo je pozorište. Meni je sve to moj rad. Pa ako sam u pozorištu se igrala komediju, kažem mi super, sad bi mogla neka dramska uloga. Ali čak kad je u pitanju film, moram da imam svest o tome, jer čim je neka žena, ona majka Knežpolj, kad treba da pačemo Nataša, ona to njoj ide, super, a izgleda tako, taj tužan pogled podočnjacima, veš minke, kao sam uđe u kader. Ona to odigra. Ali, ne, parametar je dobar scenar, je dobra uloga, znaš, to je parametar. Onda se ti trudiš da nađeš i drugu stranu, te da bude malo... da bi bilo nešto i malo i komično, da bi opet ta drama došla više do izražaja. Ukoliko postoji prostor za to, ukoliko ne, onda kažeš neću, neko drugi. Od svih ovih karakteristika što smo sad naveli, koja ti je onako najdraž, najviše ti prija? Znači, idemo hrabra žena. Profesionalac. Profesionalac, ja? Da. To je to. To vrlo cenim. I da li je ta onda karakteristika da si profesionalac i suština tvog brenda, odnosno nekog obećanja koje ti... nudiš... Pa mislim da bi mogla stvarno to da bude. Zato što, da, ja teška sam u dogovorima, ali ako kažem nešto da, onda sam potpuno posvećena i koncentrisana i fokusirana na to. I nisam od onih koja ne ispunjava i očekivanja, ni obećanja. Nekako sam, ja sam inače, imam osobinu... Lojalna sam pre svega sebi, a onda... i ljudima, pogotovo ako sam nešto obećala. Ali misliš da je nešto od ovih osobina što su ljudi naveli da je preskočeno? Misliš da bi ti nešto dodala? Ajde, možda se hvalimo. Pa ne bi. Ne znam. Možda bi, evo, ti me poznaješ. Ako ti misliš da ima još nešto, ti reci. Ne znam, stvarno ne znam. A sad vidi, recimo, isto je interesantno kad smo pitali ljude kojim drugim poslom bi se bavila da se ne baviš ovim. Šta misliš, šta ljudi misle da si idealna za? Ja ne znam. Ja mislim da ja ništa ne bi bila dobro radila, samo da gluma i apsolutno tačko da stavim. Dobro, ako ne možeš gluma, šta onda? Nije škola, znači nema tačan, netačan odgovor. Šta misliš? Kakav utisak? Osim što si tužna, pa da... Osim što sam tužna. Da kukaš na sahranama i to, na rikača. Ono, kao sve, štebije. Ne bi to dobro radila. Ne znam, stvarno ne znam što bi... Ljudi misle da bi bila dobar lekar.
Ma to je zato što su pročitali negde i ne znaju da su pročitali. Znaš, zato što sam ja to htjela da upišem, kad sam krenula iz Srebinja i rekla roditeljima ću da idem da upišem stomatologiju. A ima, mislim, pokušaću na glumu, mama, tata se pobuni, mama kaže, ma kakve neće primiti, neki ide, naravno, nema ve, samo ti, ajde, polako. Međutim, kad sam došla u uži krug, onda sam im javila da ušte neću da izađem na stomatologiju, nego ću ostanem na fakultetu dramskih umetnosti. I to je za njih bio šok, ali oni su me podržali. I to su, da. I verovatno su to ljudi slušali ili čuli negde i ne znaju da su čuli, ne bi bila dobar lekar. Znači, spasili su me. Odnosno, spasili smo čovečanstvo od tvog lečenja. Apsolutno. Apsolutno ne. Ne. Znači, ne bi bila stomatolog. Ni stomatolog. Nikad. Zato mi imamo... Nikad. Ništa. A šta bi radila? Pa neću. Zašto bi ja razmišljala šta bi radila? Meni ovo dobro ide. Dobro, jesi imala plan B? Ne. Ne, apsolutno. Ne, ja to nemam. Nemaš. Ako nešto dovoljno želim, toliko sam fokusirana na to da ja prosto mislim da je to nemoguće što meni ne ispuni. Ja imam tako kroz život. Imam jednu... Pa čak to nije pornost. To je jedan... Prvo, dosta se vodim svojim instinktom i ako ja osjećam i da sam sve dala ja maksimum od sebe, ja prosto mislim da to nema šanse da to neću dobiti. Kao što mislim da nekad je nešto ružno, kažem ne, to će me mene preskočiti. Pa što bi ja to? Pa neće mene. I do sad je to tako nekako funkcionisalo. Mislim da je moja vera u nešto inače, mislim da je jako bitna stvar. I ona je jača od svega i prosto nekako samim tim kad ti veruješ, deluješ, zračiš nekom energijom, da je prosto nekako poraz nema negde mnogo prostora, nema gde da uđe. A da li imaš možda pedagoških nekih želja, pošto 30% ljudi smatra da bi bila dobra... Pa neki, ja nemam, mislim da imam dara za to i dosta me i zovu tako mogu da pogledam nekad neki ispit ili nešto. Ali ono što nemam, što ja mislim da nemam za tu profesiju, nemam strpljenje. Ja bi to nekako odmah sad da vidim rezultate i ne znam da li bih umela nekog da tako nekako sukcesivno dovedem do onog do čega želim. Nego ako ne mogu da rečim, da mu je to pokazala, pa bi... Imala sam par tih situacija gde prosto sam suviše sugestivna, a mislim da moraš, ne sme to da ide iz mene, nego iz druge osobe, šta god da je. A da ga ti navedeš da dođe do njegove suštine. Ne znam, mislim da nemam strpljenja. Inače sam jako nestrpljiva osoba. Tako da mislim da ne... Ne bi. Mislim, možda, to mi nije isključeno da neću, ali treba i meni malo više vremena. Evo, deca polako su već... stala na svoje, počinju da stavim na svoje noge, ali možda nekad kasnije. Možda da budeš YouTube pedagog, znači do 3 minuta pedagogija i baš te briga posla, tako? Šta, kako do uspeha? Kako do uspeha u 3 minuta, je li tako? Može. Može. Ali onda bi mogla kao life coach da radiš, je li tako? Jao, pa... Ne bi, imam ja. Svako od nas ima svoje neke drugarice i imam ja neke kojima sam ja life coach, imam jednu koja je meni i tako dalje. Tako da profesionalno još uvijek nemam potrebe za tim. Pa da kao glumica si vrlo ubedljiva onda. Da, mislim da umem to, mogla bi to da uradim, ali ne, ne bi, još uvijek nema potrebe. Zato si izbunila ispitanike koji ne znaju ko si ti u stvari. Pa, to jeste poenta. Ja sam i ovo, i ovo, i ovo, jer sve smo to mi. Ali ne možeš da kažeš... Multipraktik. Multipraktik. Ali bitno je bilo na prvom mestu, znači glumica. Dobro, pa dobro. Gluma ti daje mogućnost da budeš multipraktik, je li tako? Da. Traži se da budeš. Pa zato što ti u našem poslu stvarno, mislim, ako se baviš ozbiljno njim i imaš i tu i pozorište, i televiziju, i film, ti svakodnevno... Zato taj coaching možda dobro bi mi išao, jer je za to potrebno jako da budeš dobar psiholog, analitičar, da bi ulogu prvo pročitao na pravi način, a onda da imaš kreativnost, pa da to sve izneseš i da ideš korak dalje. Ali svakodnevno se bavimo psihologijom. Bavim se i to nekad je primenjivo i na tebe samog, jer privatno, nekad ne, ali to je meni najinspirativniji proces stvaranja neke uloge. Za to ti je potrebno mnogo, mnogo toga da iščitaš i pročitaš, da već pored nekih
talenat se podrazumeva i onda meni je to najinspirativnije. Tako da me psihologija u tom smislu baš zanima. Trećina ljudi je smatra jednu od tvojih jakih osobina je strast, strastvenost. Da. Prema svemu što radiš u životu. Ja, to je tačno? Pretačno. Ali to nije uvek dobro. Mislim, ja tako i u nekim... To mnogo troši. To mnogo troši i ja sam išla čak, ne mogu reći coach, više kod psihologa, da me nauči kako sve to ja da radim, ali da i nekako to bude lakše. Kod mene je sve na život i smrt, biti ili ne biti. Šta god da uzmem, ja to do kraja. Pa tako i u negativnim stvarima. Znaš, kada, znači, ja ono, cigarete volim i sad, znači, ništa ne znam to na malo. Znači, mora to uvek do kraja nekako. Ta strast je u svemu takva. Vrlo, onako, imam ovisničku prirodu. I to nekad donosi dobre rezultate, nekad loše samo po meni. Mislim da mnogo, mnogo se trošim, da sve to može sa mnogo manje uložene energije i truda. Ali, da. Ali mislim da je to pitanje i podneblja. Tu je ta Hercegovina. Mislim da mi tu strast nekako, kao i jedan vitalitet isto, nosimo sa sobom. I ja po tome nekako prepoznam ono sa one strane ljude. Tačno tu vertikalu vidim. Znaš, to je... Mislim da to ima veze s njim. A reci mi sad jednu, otkri tajnu. U tvojoj klasi najpoznatiji su upravo tri Hercegovca, je li tako? Da. Glogovac, Sergej Trifunović i ti. Ja, da. Koji imate isto te, da kažemo, violentne, strasne izlive. Kako ste se vi slagali? Kada tri strasti udare, šta se dobije onda? Dobro smo se slagali. Prvo, mi smo jako iskreni jedni prema drugima bili. I to je bilo vreme i nas je i profesor učio. Mi smo bili prvo svi različiti, ali naučili smo da poštujemo različito, što je mnogo bitno, pogotovo u zemlji gde mi živimo. I mi smo prvo naučili tu da poštujemo različitost, ali isto tako da budemo iskreni. Danas svega toga baš malo ima, to jeste... Ne mogu kažem da se ne ceni, ali to ljudi, zato ti je potrebna i hrabrost i da kažeš ono što misliš, a ne hrabrost u smislu prvo da znaš šta treba da kažeš, a onda da bez obzira na posledice šta će da bude. A ja mislim da jedno tako tom istinom možemo doći do pravih stvari. I mi smo bili beskrupulozni jedni prema drugima. Ovako, od svih Hercegovaca mogu čak reći da je Glogi naš bio tu najbeskrupulozniji. On je baš... Ja se nikad nikoga nisam plašila da pozovem na probu, premijeru. Čak sam neke premijere preskakala da ga pozovem, pa se on vređao, jer sam se plašila, ako ja nisam sigurna šta sam napravila, plašila sam se njegovog pogleda koji znam tačno, jer znam da sve vidi, a onda posle znam da ne laže. Znam, bez obzira kako zvučalo. Znači, reži. Ali to meni nedostaje. Mislim, ja to imam i sa Vojinom, recimo, isto, i sa Nelom mojom, isto sa klase, ali to nedostaje, jer jedino tako možeš da napreduješ. Jedino tako možeš da se izboriš sa svojom sujetom, tebi teško u tom trenutku, pa se ti naljutiš tu večer, pa možeš nešto i da kažeš. Ali, posle dva dana te reči se vrate, i ti polako krećeš da razmišljaš o njima, pa da ih i primenjuješ. To je... Toga više nema. Ako ti kaže neko ko nije dostojan takve blagonaklone reakcije... Aha. Pa ja, prvo, ja sam dugo, dugo imala jednu strašnu osobinu, a to je da na svim mojim premijerama, bilo filmova, bilo pozorišta, ja inače na komplemente... Možda je to jedna vrsta razmaženosti, ne znam. Ali meni se oni podrazumevaju. I onda nekako ja njih lako primam. Uđe, izađe. Ali... Kada izostanu komplimenti. Gledam samo ko se namrštio, ko nešto ne gleda u mene. Ja pravo na njega idem. I kažem, izvinite, vama se nešto baš i nije dopalo. I slušamo. I to me boli. Jedna vrsta, baš onako jedna mazohistička crta. I to sam naučila godinama, baš to ne radim, baš na premijeri, da ne upropašujem sebi tako lepu noć, nego prosto da to uradim, pa pozovem za 2-3 dana, kad sam spremna za te udarce, jel' tako? Ali volim da saslušam kritiku. Znači, ne znači da ću je primeniti uvek. Nekako, mislim, ja mislim da je kritika strašno bitna.
jedino, zaista mislim, mi nekako stalno živimo mi kad gledamo našu televiziju, mi kad gledamo, uopšte, kod nas se samo hvale, mi rekao bi neko kad bi gledao tako da mi živimo na idealnoj zemlji, svi se, ja tebi, ono, Vojvoda, ti meni serdare, ništa, sve predivno, a ja mislim da to, da to nema, da je to potpuno pogubno. Pogubno za sve. Da kritiku ne moramo da smatramo kao nešto ružno, nego naprotiv, nešto konstruktivno. I to da razmisliš o njoj, to sam godinama naučila. Razmisliš, kaže, ovo ću da primenim, ovo neću, ovo je ovaj čovjek u pravu. Čim ti kaže dvoje ljudi, troje ljudi, istu stvar, to znači da su oni u pravu. To se meni dešavalo, pa kažem, pa nisi u pravu. Kod trećeg, moram da zamislim, kažem, čekaj, nešto tu ne valja. Ako je troje ljudi reklo istu stvar, moraš da menjaš. Mislim da jesi ili ne. A ti nervira pogotovo ako su pravi. Boli me, ću da plačem, šadim šta. Mislim, nemoj da misliš da ne. Ma da. To moji ukućani najbolje znaju. Ja delujem kao nesalomiva, delujem užasno jaka žena koja je... Ja sam strašno osetljiva. I on malo puta do svijetu istrpim lepo, kao dođem kući s vrata, plačem, šta mi je rekao, da li su u pravu, nisu u pravu, pa proveravam, pa da li si to rekao da nisu u pravu zato što me mnogo voliš ili zato ili sigurno nisu u pravu, to traje i traje, mislim, to znam, moj suprug najviše. Očito da je dobar terapeut, čim ste toliko zajedno. Pa moram da ti kažem koliko... Nema drugog izbora. Nema. Jesi nesnusna kad spremaš uloge? Ja mislim da nisam. PMS, nije to. Ja stvarno mislim da nisam. Ne, pazi, ali to što ti misliš, to je jedna priča. Da, znam, da. A šta ostali misli? Pa dobro, znaš kad u pozorištu, to je, moram da, kada sam pred... Evo, poslednje dve sam, mislim, nisam to uradila, evo, za poslednje dve predstave sam bila dobra. Sve ove godine unazad, znači ima jedna faza, 10 dana pred premijeru, gde ja dođem kući, obično pitam supruga, pošto on se bavi drugim stvarima, da mi predloži neki posao, da ja trebam apsolutno da menjam, da sam netalentovana. Ne, onda me on uredi strašno i kaže, ti opet netalentovana. I onda je me neči... Znači, ne, opet, to znači ne veruješ mi i to lagodno me pita, šta opet si netalentovana, najgora si, znamo onda, eto vidiš, ja jesam stvarno najgore, ja ne napuštam, ova uloga više nijedna. I to je bilo stvarno... I onda se smirim 2-3 dana pred, ali tako jedno desete, kad kreću se skupljaju stvari, tad mislim da napuštam. Obavezno gledam na internetu ideje za neke nove poslove, ali uvek isto. A koji su ti novi poslovi? Ma ne znam, ja... Lekari, stomatolozi, ne. Ne, obično neki biznis. Jedno sam mislila da ću 2 godine da ću neki bookstore, kao nešto knjižare neki, ali sa kafeom, pa onda neki, ne znam sad, ženske stvari, kozmetiku neku, i to ozbiljno postavljam pitanja. Ozbiljno kažem, koliko meni treba za ovaj biznis, šta bi ja trebao, koji je prvi korak, drugi, znači, u sred, pred premijeru, ja se bavim biznisom nekim, znači, jer ovo definitivno nije za mene. E, a recim, jesi razmišljao da mužu prizna beneficirani staž, bračni staž? Jer ipak to treba izdržati. Treba izdržati, ali isto tako smo mi puni, evo, energije, uvijek imamo sačuvano neko stvarno dete u sebi. Kod nas je uvijek nekako zanimljivo. Kad pitate kako je ti bilo na poslu, obično kao ja osmorili sam, a kod nas je uvijek si pun priče. Tako da meni uvijek, kako je bilo, i sedmi slušaju, šta se danas interesantno dogodilo. Tako da, puni smo, ja sam puna pozitivne energije, znači, ono, optimizma, sve. Tako da to ima, mora malo da istrpi. Nekad i prepuna. Pa čekaj, pa mora nešto da se istrpi, ne može biti sve. Mislim, da nekaj... Ali, ima, to je čuvena priča, žena od jednog mog kolege je rekla, kaže, čuvenog našeg glumca, koji više nije među nama, ona je rekla, šta, gluma? Pa to nije profesija, to je dijagnoza. E sad, to sad vole svi supružnici od tog dana da govore da je to, znači, vole da je citiraju. Ali možda ona negde ima tu istine, ima, stvarno ima. Ali ja nekako sam slaba na glumce i obožavam ovaj svoj posao i svoje kolege. Ali to se dobro vidi, ta neka kontradiktornost i težina, teškoća, odnosno eruptivnost u ocenama. Kad smo pitali ljude, da li smo im ponuđene odgovore koja si životinja, da si životinja,
dobili smo fantastičnu, neviđenu do sada kombinaciju, moram da priznam. Ajde. Da si kombinacija dve životinje. Dve? Jedna je morska, a druga kućna. Možda pogodiš. Ja, spogreš. Nisam ovo namestio ništa. Znam, dobro. Da. Znači, kombinacija ajkule i mačke. E, pa, apsolu, ajkule. Baš sam mislila na ajkule. Ja sam baš mislila na ajkule. Zašto ajkula? No, ja sam mislila da je neka riba, ribica. Neke, ribica, kazne, zlatna ajkula, ribica. Ja, ja sam, znači, pa bolje ajkula nego som. Bo, som, e. Ajkula. Ja sam mislila neka riba, stvarno sam mislila. Dobro. Delfin nije riba. Tako deluje. To je to kao snažno. Ne... A mačka? Pa... Ne. Treća je iz kategorije ptica. Sova, smiri se, ne brini, nije... Nešto... Sova? Sova, mudrost. Mudrost? Pa da. Ja ne znam, nešto mi ta sova, baš mi se to nije dopalo, lajte. Baš, baš je... Sova. Pa menjaj. Ja. A to je mudrost, pa da kuka, bre. Pa da nam nešto je mudrost. Pa dok dođemo do mudrosti, prvo ona kako izgleda, pa onda kuka, šta mislim, e, ja, uopšte znaš, mi se auto? Ne sviđa. Auto? Auto. E sad, ako sam ja nisi, ajde, koje sam? Pazi, bila je Dačija, nisi, ne brini. Pa ja, ne, ja neću. Ne. Mercedes. Odlično. Može, zadovoljna. Može. Znači, zadovoljna. Valja istraživanje. Ajde, ajdemo nešto. Ajde, nešto. I tu isto... Sova me ubila. A nije, to ti je bre... To ti je kompliment. Dobro, mudrost, ajde. Dobro. To je glumačka mudrost. To je Malo pre si rekla da treba da posmatraš stvari u životu sa pozitivne strane. Dakle, sova nije negativno, nego pozitivno. Nije to life coachovi govore. Je li tako? Apsolutno. Znači pozitivno, pozitivno i srećna si što si sova. Ma nisam, ne mogu se da lažem, pa ne mogu. Šta? Ne, bitna je moja asocijacija, a moja kad se ova nešto kad neka kuknjava, nešto rudno, nešto, ne mogu dok dođem do mudrosti. E, ali imam dobre vesti sada. Ajde. Ljudi su, kad smo me pitali šta bi... Izvini, moram te pitam, kad kažeš sad ljudi, koji ljudi? Ispitanici koji su... A koga ti ispituješ? Kako dođeš do, kako se to radi? Par stotina ljudi koji smo preko... To se različitih profesija, to gledate da budu različitih socijalnih... Razvija se upitnik kao kad se radi istraživanje za brendove. I mi posmatramo čoveka kao lični brend. I trudimo se tim projektivnim tehnikama da saznamo kako te doživljavaju. Znači, kakav si auto, koju bi knjigu trebalo da si pisaš, šta bi napisala itd. Tako da vidimo kako te sagledavaju ne na prvu loptu, nego na drugu. I oni su iz različitih, znači, socijalnih grupacija u svakom... Dobro. Tako da, osnovne kriterije da znaju, da su poznati, znači, da si im poznata. I, znači, dobre si dobio, ne brini se, nimaj ništa ti, da menjaš profesiju, znači, da niko nije hteo da ide kod tebe kao lekara ili stomatologa, tako da to je dobro. Dobro. E, a ono što je dobra, što je strašno dobra vest, jeste što većina smatra, velika većina, kad smo ih pitali šta bi ona trebala da promeni kod sebe, ništa. Slažem se. Slažeš. Slažem se. To znači da si dobar brend i onda se smiri i nemoj da menjaš profesiju. Ne, ne, to je samo u trenucima krize. Ono što kažu sugestije šta bi mogla da više radiš, to je da se više zabavljaš. Zabavljam? Da. Pa ja se mnogo zabavljam. A ne da nisam ozbiljna, nego tako baš se mnogo zabavljam. Zato što je to verovatno što ljudi te gledaju preko tužnih uloga, uvek si ozbiljna, velika dramska umetnica... Ja kad uđem u kuću, kad uđu moji sinovi, i ako sam samo nešto najnormalnim tonom da pitam, oni kažu, šta je bilo, što se ne smeješ? I onda sam rekla, kako misliš što se ne smeješ? Pa ti se mama uvek smeješ. Znači, oni me uvek doživljaju. Možda je problem u tebi, a ne u svim ostalima. Nije. Znači, ja se uvek smejem, ali oni me viđaju samo kroz uloga, ne viđaju me privatno. I onda oni to kak šta igraš, oni poistovete misli da si ti to u privatnom životu. Isto smatraju da bi trebala da si manje arogantna. Jesi li arogantna? Ne. Nisi. Baš ne. Kad te traže da se slikaš sa njima, bez problema. Ne, nikad. Ne. Ne, stvarno ne. Nisam. Ali znam da delujem. Mislim, znam i zašto, ali znam da... To me prati ceo život. Za one koji mene poznaju, da. Da se vratimo sad na tvoju profesiju.
Ima li razlike između kolege koji je glumac i kolege koji je režisar? Recimo, ti si sada igrala kod kolege s kojim si glumila kao glumica. Kod Dragana Bjelogrlića u Senkama. Kakav je on kao glumac i kao režisar? Odličan je režisar. Stvarno, za glumac i znamo da je... Kako se ponašaju? Strogo onako? Ne. Ima autoritet, apsolutno ima autoritet, ali nekako to radi lako. Kažeš, iskren je. I to mi prepoznamo i jako cenimo. Ako nešto ne zna, ko je nezadovoljan, reći će nezadovoljan, šta misliš ti? Nekako pravi stalno timski rad i to je nekako najlepše. Onda ti se boriš za svaki kadar zajedno sa njim i ne samo za kadar, nego kad izađe to i kad se završi, da to se što bolje plasira umeđu. Zato što njemu je mnogo stalo i vrlo je fair igrač i tako da to prenese na tebe i nekako to radiš zaista. Imaš potrebu da mu to uzvratiš. Sjaja. Jel je veliki, veliki profesionalac i ima ogromnu snagu. Ogromnu snagu. To je tako lepo kad izađe to kao deluje. Pa dobro kao. To je ogroman posao. Iza toga stoji... Pa i on je Hercegovac. Pa to ima tu snagu. Zato ja kažem... Ima neko koji je iz filmske industrije, ko nije odatle. Ima mnogo. Ima mnogo, ali dobro, mi se nekako prepoznajemo. Ima nešto iz Srbije ili... Ima malo nešto iz Beograda još. Ti si... Ne, se vrati, vidiš kako si me pogodio, malo pre što si rekao, arogantna. Zašto? Jer sam ja dugo razmišljala što ljudi to misle. Ja imam nešto... Ja volim, jako poštujem svoju privatnost i uopšte i to očekujem i od drugih. A neko ljudi, razni ljudi misle ako te viđaju na televiziji, da oni mogu s tobom čim te vide, da te lupe po rameru, da kaže pa gde si ti, pa šta? I da se ponašaju prema tebi kao da ste vi rasli zajedno. Eto, mene to vređa. Nekako, kao da neko ne poštuje onda tebe kao ličnost. Kao ne možeš tako da me... To je nešto na što ja odreagujem i što odmah postavim nekako... Recimo da imam distancu. I zbog te distance, ali onda sam sa sobom to raščistila, ako je to distanca, nek misle da sam arogantna, ali ja ću da budem distanca. Da. Da li to znači da će publika moći eventualno i posle ove emisije da se slika sa tobom? Uvek, naravno, to je apsolutno. Posle ovolitih aplauzama možete šta hoćete, mislim, nahranili ste ono sve. Ali sa distancom? Sa distancom, bez, sve ćemo. A ti si učestvovala u prošloj godini u dva projekta praktično koji su bili i televizijski i filmski hitovi, je li tako? Dobro. To su Senke. Na Balkanu. I Ajvar. Ajvar, dobro, jeste. Treba još da nabrajam ili... Televizijski nije bio Ajvar, nije bio još na... Senke su televizijska, Ajvar je filmska, tako? Da, nisam te razumela. Da, bile su to i bile su... Da, bila je još televizija. Da, bila je još televizija, ali ovo se za sad najviše nekako izdvojilo se. Ajvar je... Baš sam ponosna na film Ajvar. To je jedna... Prvo našoj publici je očigledno trebala ta jedna intimna, lepa ljudska priča. Gde ste ti i tvoj kolega sa akademije? Gde smo Sergej Tifunović i ja, tako je. I Ana Marija Rosi, koja je rediteljka tog filma, također naša generacija. I retko kad naši filmovi progovaraju o nekim socijalnim problemima, ali retko kad pričaju o nešto što je u stvari publici najdraži žanr, to je melodrama. E, to je prava jedna melodramska priča o rastanku dvoje ljudi. I to je nešto što smo svi iskusili, a o čemu retko pričamo. Ili kad prođe neko vreme, ulepšavamo, pa i ne kažemo baš kroz šta smo se prolazili. I onda je ovaj film, mnogi ljudi se poistovećuju. To je nekako ženska tema koja se tiče i muškaraca. I rado idu i žene i muškarce da ga gledaju. Mi smo se baš, da kažem, potpuno razgolitili emotivno i on i ja u tom filmu i trud se isplatio. A je bilo? Da. Dosta glumaca ne voli sebe da gleda na filmovima, televizijskim serijama i tako dalje. Kako ti to gledaš? Pa ne, ne. Pa nisam... Ne gledam. Ja sam Ajvar pogledala
kod kuće, kad sam sama, da me niko ne smeta i tako, nisam imala hrabrosti čak da odem na novinarsku projekciju, da gledam među sa 20 ljudi ili na drugoj je bilo 50. Ja nisam imala hrabrosti da odem i da slušam kako dišu, da li kašlju, da li im se sviđa. Da... I ja prosto to nisam mogla. I u bioskopu nisam nijednom pogledala. Nešto imam, to je toliko intimno, lično, da prosto kažem kraj, završilo se, nemam šta da gledam. Samo gledam publiku koja izlazi kako se njima sviđa. A opet ja pogledi, pogledi to, ubijaju to ako gledam, krene. Da li ovo, da li on, ne prilazim nikome, ali ne volim, neprijatno. I kako je Ninkovićka dobila ocenu kad si to sama pogledala, Ajvar? Moram da priznam, sam toliku tremu imala da sam ja čekala da nisu deca kod kuće, da mi je muž nije kod kuće, da mi pošalju to i onda sam polako digla ovako, neću ni na televiziji, nego ću na kompu da ga gledam, kao, jer me bit će kao preteran, ne ovde ću. Pa sam polako, pa sam onda malo više, pa sam ušla, pa i do kraja. I onda sam shvatila da smo napravili dobar posao, jer sam u trenutku kad je ulazio moj supruga, sam rekla, pa mi smo napravili dobar posao, ova žena, ovaj čovek. Znači, nisam govorila ja ili Sergej, nego ova žena, ovaj čovek. Znaš, sve... I zaista, nisam, i onda sam, baš sam bila zadovoljna. Baš sam bila zadovoljna. Jesi izvela, izvela Natašu na piće posle toga da je častiš? Znaš šta? Pa jesam, na večeru. Na večeru? O, na večeru. To je, znači, dobra uloga. Bila sam zadovoljna. Baš jesam, ponosna. Na ceo tim, na nas. Baš jesam. Bez lažne skromnosti, ne kažem sad kao, brat, jesam. A sad si dobila neku novu ulogu. Of, više ih ima. Šta? Pogodi, neka najnovija uloga. Toliko imaš uloga, ne možeš da se sećaš. Upravo u ovom trenutku traje. Šta ja sad radim? Žiri festa. Jao, pa jao, da. Pa da. Ovo je dobro, što sam odma ja trema, pitala. Čekaj, šta... Čekaj, šta, gde kasnim? Ne smijem da pričam gde o tome. Gde kasnim, šta ga, šta, da... Kasnim. Dešava se, ne, upotpuno sam ovaj, nekim drugim... Ajde, lepo pitanje, je to čast? I tako, ovo je velika bilo čast, zadovoljstvo, pa jeste, obaveza. Čast velika, ali velika obaveza. Lepa mi je ekipa, ta žiri internacionalni i vrlo su okej ljudi, lepo mi je s njima da pričamo, nekad se slažemo, nekad se ne slažemo, ali stvarno sve to oko festa, stvarno je dobra organizacija, može to još bolje i nadam se da će da ide, ali ima divnih filmova za pogledati, pošto sam ja veliki filmofil i obožavam filmove da gledam. Ovo je za mene idealna onako jedna uloga. Je teže biti ocenjivač ili akter ocenjivanja? Zavisi ko je u pitanju. Ovde nekako nemamo mnogo domaćih ostvarenja. Znači, nećeš se nikome zameriti. Nećeš se nikome zameriti. Što je najbitnije. A ja ne mogu, mislim, ako već pristanem, trudim se stvarno da ne pravim kompromise, nikakve. Ono što mi se dopadne, ja kažem i za to glasam. Uopšte nema nepotizma tu kod mene. Zaista nema. A je li bilo sad nekih svađa u žiriju? Nije još uvek. Mi trebamo još niste tek... počeli da radite? Počeli smo da radimo, da razgovaramo, ali konačno će biti za dva, tri dana. Konačne odluke. Pa ćemo da vidimo. Već vidim negde se slažemo, negde ne. Na nekim festivalima imaju dosta burne svađe oko članovi žirija, oko nečega. Ja, ne. Ja mislim da mi ovde nećemo imati. Mislim, u ostalom ima nas petoro, 3-2, ko preglasa, gotovo, to je to. Nema šta. Ne, zaista. A je lakše glumiti ili ocenjivati? Glumiti. Glumiti, a? Glumiti. Mislim, nekako ja uvek za sebe znam i to što imam utisak, barem da znam, trudim se da znam i što, ono što ja radim, ja za sebe, bez obzira što neko drugi preko puta mene kaže, ja znam da li je to dobro, da li nije, koliko bi ja sebi ocenu dala, ako bi se ocenjivala. Tako isto i kad gledam tuđi rad. Isto nekako, mislim, umem da vidim. A kakve si uloge odbijala? Je li bio te? Jeste, dosta. Dosta sam odbijala. Pa, ne znam, dešava se. Ima dosta nekako nekih projekata. Dosta se radi, ali sa nekim, kako bih rekla, malo površnim sadržajima. Da nisam sebe videla ni kao deo tima, ni u toj nekoj ulozi. Bilo je negde, nekad, možda jedan put ili dva put u filmu, filmovi koji su bili dobri scenarij, ali prosto ta moja uloga, ja možda recimo da kažem nisam imala hrabrosti
za tako nešto. I odbijala sam jer prosto mislila sam da bi se stidela, a onda taj stid bi me inhibirao, ne bih bila dobra. A možda i kažeš bolje... koji su, na primjer, to filmu? Prošlo, gotovo. Prošlo. Ne. A ima nešto što si odbila pa ti se kasnije pokajala? Nikad. Nikada? Nikad. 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 Ti si igrala... Ja sam ubeđena nekako da uvek dođe uloga u prave ruke i kad ti odbiješ i dođe... I tačno je trebalo da ti odbiješ da bi došao neko drugi i da to odigra. Znači, uvek dođe sve, dođe u prave ruke, znaš. I u pravo vreme. Uopšte nema to. Sve što misliš, jao, da je, nije. Znači, nije došlo, nije trebalo. Prosto tako razmišljam. I nisam se, stvarno se nisam pokajala. Da li te Hollywood vukao? Ti si igrala u čuvenom filmu Spasitelj sa Dennisom Quaidom. Pa čim sam ovde, znači da nije. Tad je davno to bilo. Tad ja sam prosto stomakom to osetila da mi to nekako ne prija. Jer je to nekako potpuno drugačiji način. Mišljenje dan danas je drugačiji. I sve ono što smo mi učeni, recimo da ne radimo, tamo moraš da radiš. To je tek sada došlo kod nas da naučiš, da staneš iza sebe, self-promotion, da pričaš o sebi, da znaš da se predstaviš. To smo mi posle, prošlo je 10 godina, 15, kad smo mi ovde počeli to da radimo i da se ne stidimo. Jer mi smo učeni, kada vam neko kaže, ovi ste dobri, mi kažemo, ma nismo, ma čini vam se, ma ne. Pa stvarno ta neka lažna skromnost, pa nikad ne kažete u čemu ste dobri, vi ne, pa sramota je da pričate u čemu ste dobri, nego evo nek drugi kaže. A prvi uslov tamo kad dođeš je kaže, izvolite, ko ste, u čemu ste dobri? I ti moraš da staneš i da misliš iza toga i da stojiš iza toga. Znači, to je jedan, znači, moje vaspitanje, još odakle sam ja, potpuno je tamo meni pravilo frku u glavi. Nisam ušte više znala ni ko sam, ni šta sam. I nisam osjećala se dobro. Da vidimo šta ste naučili, u čemu ste dobri? U čemu sam dobri? Da. Pa sad. Ajde. Dobra sam u... Evo, dobra sam glumica. O, bravo! Hvala. Odlično. Imam još stvari. Da. U čemu još? Mislim da sam dobra majka. Odlično. To stoji. Mislim. Još. Mislim, nisam loša ni žena. Nisam loša. Bravo. Nisam loša. Tek smo počeli, kreni dalje. A? Tek smo počeli, nastavi. Da, sad ide dovoljno. Kako si kuvarica? U kafani najbolje, jel? Ona, mogla bi bolje. Onda je to, da završimo na tome, jel? Mogla bi bolje. Ne volim, evo ovako, ne volim. Sve što, kad ne volim, onda volim ponekad. I onda se potrudim i to bude odlično. Ali kad bi svaki dan morala... Ali, glumu voliš... Odavno, je li tako? Da. Kako si ti ušla praktično u glumu? U glumu? Da. Pa imala sam 5-6 godina u Trebinju, u Domu kulture i stvarno su se pravile neke predstave. Ja sam sama otišla, tu sam živela i tu mi je bilo obdanište do. Prijavila se, igrala u svim tim predstavama. Moji su roditelji dolaze, znači 5-6 godina su da me gledaju. I tu je bilo najveći, tada je bila Jugoslavija, amaterski festival Jugoslavije se održava u Trebinju. I ja sam onda tu... Kad sam, onda sam, recimo, bila 8. razred, su me zvali da imam neku predstavu, osvojila sam sve moguće nagrade. Međutim, da, i to se sećam, ja sam igrala, reditelj je bio iz Beograda, i ja sam krenula u Dubrovnik na neku žurku, oni su mi rekli, mora dođete i roditelji, jer ti dobijaš sve moguće nagrade, zlatnu masku, a meni se žuri, kasnije ću na koncert neki. Koliko si tada imala godina? Da, molim? Koliko si tada imala godina? Znači, imala sam možda 14 godina. I nekako ja stignem samo da to kao i da pomjerim i taj koncert i tu nagradu, to meni ništa značilo nije, jer ja glumu ne, da nisam doživljavala kao svoju profesiju ili kao nešto čime ću se baviti. Ja nisam znala da postoji to, kao uopšte akademija. Znači, do te mere ja nisam znala ništa o glumi. Niti me to... Već drugi ljudi koji ste pitali, ćeš da ti upišeš glumu? Ne. Šta je to proradilo 3 meseca pred prijemnim kod mene, ja ne znam. Drugarica moja najbolja me pitala, pa što ne pokušaš? Ja kažem, pa ne znam ni šta se traži tamo. Ona se raspitala, ona zvala, kasnila sam s dokumentima, žena koja se javila bila Hercegovka, kada možeš misliti, pa mi preko veze stavila dokumenta. Znači, prosto je htjelo nešto da ja tu dođu. Ništa. Znači, spremljena katastrofa. Ja sam mog profesora pitala, profesore, pobogu,
kako ste vi mogli mene primiti? Ja sam sama, sam se spremala. Znači, katastrofa. Izabrala Galeba, misleći da to ne znajući da svako drugi to radi, da to radiš i na prvoj godini, drugoj godini, trećoj i tako dalje. Najteža stvar koju sam mogla da uradim, ja sam izabrala da radim. Onda tamo sam videla predmete, nisam znala uopšte šta će mi ti predmet, nisam znala šta se radi. Nisam poznavala niko ko je završio akademiju. Dalje nema. Znači, to je za mene bila potpuna nepoznanica. Znači, tako sam se ja, i čak i tek na trećoj godini, dve godine sam profesoru govorila, profesor, evo još ovu godinu ja idem. Idem, u New York sam mislila da idem. Znači, nešto je bilo jače, to vidiš, da verujemo, nešto je bilo jače. Ja sam bukvalno sve radila da ne budem glumica. I tek kad sam stala i dobila prvi profesionalni angažman, znači u Narodnom, u trećoj godini me počelo, shvatila sam da meni tu nešto radi, a prva profesionalna angažman, Berčak je nas primio i diplomski ispit, smo igrali u Narodnom pozorištu, ukrećen u Goropad. Ja sam tad shvatila se tome, da je meni lepo na toj sceni. Kad si postala Goropad? Ukroćen. Sad sa ovom pameću, sa ovim životnim iskustvom koji si sada skupila, koji savet bi dala mladoj Nataši kad je imala 10, 12, 13 godina, ne vezano za profesiju, nego generalno životni savjet, šta treba da radi, šta da je vodič, šta da ne radi, kako da bude srećna u životu? Pa, 12, 13 je mnogo malo, mislim, za neki savjet, ta deca. Samo, ja mislim, u tom periodu moraš samo da budeš dete. I što duže da budeš dete. Danas imamo situaciju da deca tako žure da porastu, da postanu žene i u fizičkom smislu i u mentalnom. Svi smo žuri da budemo. Ja mislim da je to najlepše da budeš dete. Ja sam... Da se bukvalno, u svakom smislu te reči, znači, u bukvalnom da vidiš da se igraš i iznutra i da znaš da se raduješ, da budeš radoznao kao dete, da budeš čist kao dete, da... Ja sam dugo bila dete, ja sam na akademiju došla, ja sam to više puta pričala, ja sam takav bila, to je čisto jedno sunce, on optimizam, znači, vera u pozitivne stvari. Imali smo neku vežbu na prvoj godini gde je nas profesor otvarao, tako što smo leđima bili okrenuti, glave su nam se dodirivali, svako je morao neku priču, nešto što je teško proživeo, da počne da priča, drugi da preuzima, da pravi prosto na taj način, to je jedna vežba, pravi tim. I kako dođe do mene, profesor govori, stop, Nataša je prekinula. A zašto sam prekinula? Ja ovo kažem, da, tako je bilo. I onda sunce, odjednom divno neko nešto. I ja nisam uopšte mogla da ubijem, da, zaista nisam mogla da ubijem to neko sunce, neku veru koju sam, optimizam koju sam ja imala u sebi. I onda on govorio, Bože, kad ti staneš na zemlju, to će biti tako bolno. Jer to je kao nemoguće tako živeti. I ja mislim da mi je to mnogo sreće donelo u životu. Mislim, kasnije kad sam stajala, bilo je naravno bolno, ali je to mnogo... Tu je istinska radost. Znaš, to je nešto što bi uvek poželala ono. Da, ne. Dakle, ostanimo svi deca. Da. Što duže možemo. Što duže možemo. Bila je Nataša Ninković, hvala ti puno. Hvala i te.